Više od zakona, od amandmana ili izbornih pravila, u fokusu skupštinske sednice bila je tema da li vlast ispunjava naloge ili preporuke, kao i da se napravi jasna razlika između nevladinih i međunarodnih organizacija. Kako su radikali, a kako naprednjaci shvatili izmene zakona, ilustruje dijalog Vjerice Radete i Aleksandra Markovića. Ljutite se, drage kolege, kada mi vama kažemo da sve ovo radite po nalozima Evropske komisije, kojekakvih tamo istrošenih činovnika, a to je istina. Velika je razlika, predsedavajući, između naloga ili direktive s jedne strane i preporuke s druge strane. Ovde su u pitanju preporuke, podvlačim, preporuke OEBS-a, ODIR-a i ostalih međunarodnih organizacija. Šta kažu Tanja Fajon i Bilčik? Oni govore o tabeli koju su dali kao zadatak. Dakle, već vam prete da će ispuniti uslove ovih koji traže da pomerite izbore. Najiskrenije kažem, ja se ne opterećujem mnogo time šta oni traže, šta oni zameraju, šta oni najavljuju. Oni su prvo tražili da se srede birački spiskovi. A onda im je glavno bilo, hajde da nekako nađemo način da se ograniči prisustvo i pojavljivanje Aleksandra Vučića u medijima. I ova poslednja ludorija koju su osmislili, a to je kako da oni naprave nekakvu tehničku vladu, ne znam ni ja, neka nebuloza je u pitanju. Dakle, to je potpuno jedan neozbiljan predlog, ne bi ni trošio vreme. Možda vam i to bude ako narede, zato nemojte mnogo da se bacakate unapred. Mnogo toga ste vi ovde tvrdili da neće biti, pa je bilo. I samostalni poslanik Đorđe Vukadinović počeo je podsjećanjem na to kako se SNS ponašao prema opoziciji pre primedbi iz Evrope. Probao čak da govori i o predlozima nevladinog sektora. A evo u kom pravcu je otišla rasprava sa Vladimirom Orlićem i Veroljubom Arsićem. Ono što je možda jedino pozitivno u svemu ovome jeste što je ovim vlada indirektno priznala da nije sve sjajno i besprekorno u izbornom procesu. Najvažnija od svih stvari jeste to da se na neki način, ako ikako moguće, odstrani Aleksandar Vučić, da mu se zabrani da učestvuje u političkom životu, jer znaju, ne mogu da pobede Aleksandra Vučića. Ali na temu diktature, znate šta je najgore i najstrašnije? Šta je bukvalno jezivo? Jezivo je ubistvo Ranka Panića. Podsjetio vas, gospodine Orliću, još su neki ljudi misteriozno nastradali i za vreme ove vlasti. I nije ih malo. I čuvar u Savamalije, po nerazjašnjenim okolnostima umro na VMA, i čovek iz Crvenke koji je u duševnoj bolnici završio zbog prijave da je kritikovao Aleksandra Vučića. Kolega Vukadinoviću, razliku između nas i bivšeg režima. Mi smo na vlast došli zato što su građani procenili da smo bolji od bivšeg režima. I procenili su potpuno ispravno da je bivši režim grupa lopuža. I možete da ih branite koliko god hoćete, lopuže su. Mnogi naprednjaci su mnogo bogatiji i mnogo školovaniji, sa mnogo više diploma i mnogo više para nego kada ste došli na vlast. I niste došli zato što ste bolji, nego ste došli na vlast zato što su bili mnogo razočarani ljudi u one pre vas. I na ovoj sednici vladajuća većina nije prihvatila ni jedan amandman poslanika. Preporuke CRTE o uspostavljanju jasne granice između državničke i stranačke aktivnosti takođe nisu prihvaćene. Kažu iz vlasti, nije imao ko da ih brani. Za Otvoreni parlament, Mirjana Nikolić.